Rade, u životu je tako, pa i u sportu. Jedni dolaze, drugi odlaze. Jedna generacija koja igra odlično i koja, nažalost, nije stigla do kvalitetne Lige Srbije, otišla. Ovo su neki novi momci i sve počinje iznova. Pa jeste, imamo par igrača koji su ostali od prošle sezone. Dosta novih, to 98. godište koje je prešlo sada u pogon kod mene. Radit ćemo iznova, kao što ste i rekli, mada moram da priznam da je prošle sezone bila malo kvalitetnija ekipa, ali eto, sada ovi momci žele da rade i pokušat ćemo radom da nadoknadimo to što smo možda malo slabi bili nego prošle sezone, ali imamo dobre programe za rad i... Međutim, ova generacija će imati nekoliko fudbalera koji su igrali prošle sezone, tako da ipak će se napraviti dobar tim. Pa veći deo odbrane je ostao od prošle sezone, osim Vojkana Dimitrova, svi ostali su tu. Naravno, tu je Darko Vasić, tu je Ivković, tu je Spasić je ostao, tako da kostur tima je u biti tu. Par pozicija nedostaju. Pokušat ćemo to da nadomestimo ovim novim klincima, da napravimo ekipu koja će sigurno konkurisati opet za sam vrh kao i do sada. Mada u razgovoru sa ljudima iz uprave prvenstveno je da se sprovede plan koji smo dobili, da ta deca napreduju u nekom fudbalskom smislu, a da se ne juri toliko, da se ne potencira, da je rezultat u prvom planu, pre svega je taj rad, da se poboljša rad, a rezultat će sam po sebi verovatno doći sa tim dobrim radom i time što ćemo da ostvarimo na treninzima. Ono što sam čuo to je da je konačno napravljen uniforman plan koji će važiti za sve kategorije, plan kako će se raditi sa kojom kategorijom. Tako je, svako od nas. Da bi kod tebe na kraju te priče mogli da dođu potpuno spremni fudbaleri. Tako je, svako od nas ima plan koji je dobio pred početak priprema na osnovu generacije koju vodi. Tako. Poseban plan je za svakoga, mislim razlikuje se zbog godišta dece i mi taj plan trebamo da sprovedemo. Ja mislim da to nije problem za svakog od nas i mogu da kažem da je to dobro. Čak što više to nama olakšava posao, imamo sve na papiru. Vrlo lako je sve to naći i napraviti vežbe koje su potrebne da se taj plan ostvari. A sam kažem, rezultat i nije toliko bitan, mada sigurno i ja kao sportista i ta deca... Kao takmičar. Tako je, težit ćemo da ipak ostvarimo neki rezultat jer zbog toga se i radi. Ko ne voli pobede? Kad počinje prvenstvo? Ja mislim da je 7 dana posle prvog tima, znači negde oko 20. augusta. Kao prima vreme, vi ste danas zvanično počeli? Juče zvanično, ali prozivka je bila juče, tako da sad je neka priprema. Ponedeljak počinju baš pripreme testiranja i počinju pripreme onako maksimalno ulazimo u trening. Rade, neka se sreća. Hvala.